Oj, vi znate da mange se nastavljaju i vi sad kupili ste jednu epizodu mange i pročitali, interesuje vas, završilo se na cliffhangeru, interesuje vas šta će da se desi sledeće, da što pre to pročitate i morate čekati mesec dana dok izađe novi broj, ono, u današnjoj eri ovih, navikli smo se na da bingeujemo serije, da sačekamo da se završi cela sezona pa da odgledamo sve odjednom. U današnje vreme jako je teško čekati mesec dana da vi nastavite tu priču, ali onda ajde, nekako prihvatimo to, čekat ćemo mesec dana, pa ćemo pročitati nastavak mange. To je okej, okay. To je ono što radi čarobna knjiga, na primjer. Jednomesečno izlazi broj i šta da radimo, trpimo, ajde. Ali onda imamo Darkwood mange gde mi čekamo nekada 3 meseca, nekada 6 meseci, nekada 4 meseca. Mi ne znamo, bukvalno ne znamo kada će izaći sledeći broj. I to je onda veliki problem, znači niko ne želi to da čeka, to ljude nervira, znači nije čudo što je neredovnost dobilo 30% vaših glasova, od 186 glasova čak 30% je reklo da je neredovnost najviše vam smeta kod domaćih izdanja, to su verovatno deo publike koji čita mange. Imamo tih primjera sigurno i kod nekih Bonelija, znamo da se dešava da kažu da će nešto izlaziti jednom u 6 meseci pa izađe posle 2 godine, ali dobro. Ali kod mangi, kažem, to je najveći problem jer su one, za razliku od Bonelija, mange su direktno se nastavljaju na sledeću epizodu, na prethodnu epizodu. Mi, najveći problem je što mi ne znamo kada će izaći sledeći broj. Kada je Darkwood počeo da izdaje Berserk, kada su izdali prvi broj Berserka, dobili su kritike, čuli su kritike od publike, ne sviđa nam se to što ne izlaze redovno vaše mange. Evo, na primjer, ja mislim da je Naruto prethodni broj izašao pre 10 meseci, što je stvarno strašno. I ljudi su rekli to nam se ne sviđa, ne znamo da li da kupujemo Berserka uopšte, da li da počinjemo da ga skupljamo, ali iz Darkwooda su nas uveravali da sada su ti problemi rešeni i sada što se tiče Berserka nema problema. Izlazit će redovno i rekli su izlazit će 7 brojeva Berserka godišnje, što otprilike znači da na 2 meseca treba da izlazi. To je bilo 6 godišnje da je na 2 meseca, ali ja, znači i još i brže od toga, ali ajde kažemo 2 meseca. Između Berserka, između brojeva 3 i 4, prošlo je ne 2 meseca, nego 4 meseca. I sad to je to, sad mi smo u toj situaciji gde ne znamo da li će Berserk da izađe, kada ono pročitate jedan broj, kada ga zatvorite i ostavite sa strane, vi ne znate da sledeći broj izlazi za 2 meseca, za mesec dana, za 4, za 6, za 10, vi nemate pojma šta će da se desi. Jako veliki problem koji bi stvarno morao da se ozbiljno shvati od strane Darkwooda i da vide pod hitno šta mogu da urade da reše taj problem. Mislim da ne trebaju da biraju sredstva, mislim da je vrlo, vrlo gorući problem, da makar i izgubili neki novac i ne znam šta, mislim da moraju to da reše, da se postigne tempo izlaženja. Ako ne mogu na mesec dana, kao što radi čarobna knjiga, onda barem na 2 meseca. Jer ovo je stvarno katastrofa. Jednostavno ljudi neće više, mnogi tada nisu počeli, kad je krenuo Berserk, nisu ni počeli da ga skupljaju, su znali šta će se desiti. Znaju čim to izdaje Darkwood, neće to izlaziti redovno i nisu ni počinjali. Ovi što su počeli, vjerojatno će neki broj odustati. Tako da, taj Berserk gde je izlazio redovno, on je mogao da ima jedno 3 puta veću prodaju nego trenutno što ima. To je naslov koji je jako popularan, nema razloga da ga mnogo ljudi ne kupuje, ali jednostavno eto, ta neka neozbiljnost Darkwooda, neredovnost dovodi do toga da pitanje je koliko će ljudi uopšte Berserka skupljati, što je jako žalosno jer je u pitanju jedan vrhunski naslov, jedno remek delo devete umetnosti, je možda najpoznatija manga na svetu.
I stvarno, kažem, ja na njihovom mestu sve bi drugo ostavio što radim, rekao bi, ljudi, stanite, moramo ovo da rešimo kako znamo i umemo, znači ne možemo dalje ovako, Niko ZG kaže, ili neka smanje broj izdanja, pa redovno neki izdaju. Pa da, mislim, ne znam šta, neka rade šta god hoće, samo, mislim, možda je sad i kasno. A daj Bože da nije. Samo kako znaju i umeju, neka počnu redovno da izdaju One Piece, Naruto, Berserk, sve mange koje imaju, neka ih izdaju redovno. Pa ako je to na 2 meseca, nek bude na 2 meseca. Ali neka bude redovno. Znači, ne može da bude na 4 meseca, jednom na dva, jednom na četiri, svaki broj ne znaš kada će bude. I onda kako dalje odmiče serijal, sve su veći ti razmaci između broja, mislim, koga to interesuje da to skuplja. A pazite, vi imate, Berserk je jako dugačak serijal, on ima 40 tankobona, i sada ako uzmemo da upalim kalkulator, ali ako bi izlazili na 2 meseca, to bi bilo 80 meseci, to je 6,7 godina. Znači, ajde kažemo 6,5 godina. Znači, oni da su ispoštovali to što su obećali da izlazi u jedno 2 meseca, 6,5 godina bi ljudi skupljali tog berserka. Ne znam da li je uopšte mnogo ljudi zainteresovano da neku mangu skuplja 6,5 godina. A sada ako nastave ovako da to bude na 4, to će znači biti 13 godina. Znači, ja sad trebam 13 godina, ja sam star čovjek, ja to neću doživjeti. A i ovo, vidite kako je krenulo, ova veštačka inteligencija će sve da nas pobije, nećemo stići da skupimo berserka, brate, dok AI osvoji svet i uništi ljudsku vrstu. Nije to dobra računica, ne isplati se skupljati nešto od 40 brojeva što izlazi jednom u 4 meseca, to je stvarno strašno. Vladimir Kontra kaže, pričekaću da izađe sve pa ću onda kupiti. Pa da, evo čeki 13 godina, brate, i kupi sve berserke odmah. Ti si mlad, brate, ti možeš. Gambit kaže, kad god pitam ljude iz Arkuda šta se dešava sa izlaženjem, oni kažu da nije nikad problem do njih, već do ljudi što drže prava, jer non stop imaju nešto protiv. Ja ne znam, mislim. Kako je to moguće da niko drugi, ni jedan izdavač drugi nema te probleme, samo Darko od uvek ima. Jao, Bože. Luka 51 kaže, možda imaju probleme sa prevođenjem, pogotovo ako prevode direktno sa japanskog. Pa svi naši izdavači prevode direktno sa japanskog, znači nije to izgovor. I mislim, svakako da imaju neke probleme, znači možda imaju probleme sa vlasnicima licenca, možda imaju probleme sa prevodiocima, možda imaju probleme sa štampariom, znači sigurno imaju neke probleme, ali ono što moramo svi da se složimo je da nije važno u čemu je problem, važno je samo da se reši. Jer ovako više ne može. Vladimir Kontra kaže, stariji sam od tebe. Brate, ti ćeš onda da živiš 200 godina, brate. Da bi skupio ovoga. Šalim se, da bi skupio Berserk. Ne znam, kakvim su tempom krenuli, pitaj Boga, brate. A živ bio, Vladimir Kontra, želim ti da doživiš, da skupiš Berserka. To ti ono, od sad kada bude rođendan, ljudima neće da im žele ono kao, znaš, živeo 100 godina, nego će kažu živeo da skupiš berserka, brate. To će da bude najlepša želja rođendanska.